Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Sanskritska reč nirvana pojam je koji koriste budisti da opišu blaženo stanje, konačnog oslobađanja od patnje i večitog kruga preporađanja. Dragi gledaoci, vi se sada verovatno pitate zašto uopšte pominjemo nirvanu. Pa zato što se ideje ovog pojma sasvim poklapaju sa ključnim karakteristikama seoskog turizma Srbije. A kad jedno domaćinstvo, nadomak Užica, sebi da naziv nirvana i na to doda još jedno bre sa znakom muzika, našoj ekipi ne preostaje ništa drugo nego da ga poseti i zabeleži još jedan biser ruralnog turizma Srbije. Uživajte u novoj epizodi emisije Lepše od Pariza. Za goste koji dolaze iz prestonice, najkraći pravac do mesta Drežnik i domaćinstva Nirvana Bre vodi autoputem Miloš Veliki i dalje pravcem preko Požege, sve do ulaska u Sevojno, gde je potrebno da se isključite u levo u smeru ka etno selu Sirogojno. Nešto kasnije nastavite još 6 km u pravcu sela Drežnik, sve do današnjeg odredišta, gde će vas srdačno dočekati domaćini, članovi porodice Vukotić. Razdaljina od Beograda je 200 km, a našoj ekipi trebalo je nešto preko 2,5 sata vožnje. Leto gospodnje 2023. godine, selo Drežnik u opštini Užice i domaćinstvo neverovatno inspirativnog naziva Nirvana Bre. Domaćini Vukotići, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Odmah da zamolim glavu porodice da predstavi sebe i lepšu polovinu. Ja sam Vukotić Milovan, vlasnik ovog objekta i tu pored mene je moja supruga Jasmina, lepša polovina. Ko u stihu, polovina Jasmina. A recite mi sad, Bre, otkud Nirvana i to još sa Bre? Ko je bio idejni tvorac naziva domaćinstva? Naziv je izuzetno privlačan, verujem pogotovo mlađim generacijama. A naziv Nirvana, pa mislio sam pre svega na stanje duha, na opuštenost, na mir, na tišinu, na uživanje i to je to. A ono Bre, pa normalno biti Bre, mora biti Bre srpski, kako bi bilo da nema Bre. Bre. A kad smo u zapadnoj Srbiji, pogotovo u užičkim krajevima, ovde je neizostavno posluženje po dolasku gostiju. Da. Kažite mi, Jasmina, šta ste sve to izneli? Ovde je naši proizvodi domaći med i slatka od ovih šumskih jagoda. Opa! I neizostavno piće domaća rakija. Da pogađam jeločive. Da. Znam da je slatko od šumskih jagoda samo po sebi fantastično. Pa ću da probam med, pošto znam da su pčelari u ovim krajevima i na ovim visinama priznati. Med je i gust. Da. Da li je moguće da je med gust negde? To vam je tako kad ste iz grada. Med i treba da je gust. Evo ovako. Koja aroma. Da. Jel vaš med? Da, domaći. Eno, vidim u daljini košnice. Sjajan ukus, svaka vam čast za med. Hvala. Još da nazdravimo za današnje druženje. Živeli! Živeli. Uzdravlje! Živeli. Živeli.
za uspešno nirvanisanje. Da. Tako je. Dobrodošli. Dobrodošli. Bolje vas našli. A može li bolji uvod u nirvanu od ovakve šljive? Tako je. Prava ulaznica za nirvanu. Pošto smo uzeli ulaznicu, predlažem da krenemo u obilazak smeštajnih jedinica. Evo, počemo. Pratimo vas. Domaćine Milovane, evo nas ispred prve smeštajne jedinice. Tako je, ovo je stariji su objekti koji su moja majčevina, odnosno dedovina, što bi rekli. Pa sam ja to malo renovirao, prilagodio potrebama gostiju i potrebama seoskog turizma. Podrumski deo je kamen, a gore je cigla, starinski, puna cigla, pečena. Tako da tu izolacija i ne treba. Sam objekat drži temperaturu sasvim prijatnu i zadovoljavajuću i za spavanje i za boravak. Gostima koji ovde borave pripada i ova terasa. Da, tako je, ova terasica ispred. I na njoj se može krenuti sa nirvanom. I jedna od Tačaka dodira sa nirvanom. Da pogledamo unutrašnjost. Evo, izvolite. Prvo ulazimo u spavaću sobu, jel tako? Tako je, ovo je prva spavaća soba sa 2 ležaja i pomoćnim. Trećim opremljena kablovskom televizijom, internetom. Tako je, tu je malo i starinskih detalja, radova, goblemi, da, tako je. Nekadašnje žene su to radile, sadašnje generacije slabije. Boja ovog zida pravi posebnu atmosferu. Čini sobu primamljivom mlađim naraštajima. Čijih je ruku delo? To je mojih ruku delo, inspiracija posle 12 u noć. Vidim da ste kreativni i da volite boje. A sada da pređemo u glavnu prostoriju. To je dnevni boravak. Tako je, ovo je dnevni boravak. Sasvim pristojno. Garnitura za sedenje, isto televizija kablovska, grejanje etažno na drva. Ko voli da loži vatru, on ima i takih koji uživaju u tome. I tako ovdje je trpezarijski prostor sa kuhinjom, tako je opremljena osnovnim elementima. U plakarima je i posuđe. Da, tu su čaše, posuđe, šta treba ljudima za ovdje uglavnom. To kao čajna kuhinja, šporetić, frižider. Dnevna boravka se ulazi u kupatilo. Tip-top kupatilo, sasvim sređeno. Opremljeno isto grejanjem, tako da u ovom periodu može da se uživa baš. Znači, važna informacija. Vi ste praktično 12 meseci na raspolaganju gostima. Tako je, 12 meseci radimo i sa vaučerima. Gosti mogu uvek da nas kontaktiraju i da borave u bilo kom periodu godine, kako ko voli. U prvom objektu imamo još jednu spavaću sobu. Sa bračnim krevetom. Tu obično biraju bračni parovi ili parovi uopšte. Tu ima i komp, ako neko voli da surfuje, da radi. Dosta gostiju i radi. Internet veza je dobra, pa i radi odavde za vreme boravka. Takozvana radna nirvana. Da, ima takih koji nirvanu doživljavaju i u radu. Evo nas ispred druge kuće koja je također rekonstruisana. Gosti i ovde imaju terasu sa pogledom koja ima potencijala da se doživi bre-nirvana. Tako je, Nirvana 2. Ova kuća je stara 90 godina i malo jače. Normalno i ona je adaptirana. Milovane, da li ste vi kreirali ovu unikatnu ogradu za terasu? Sve što vidite ovdje radova, to su mojih ruku delo i moje ideje. Trenuci inspiracije. Tu je još jedan eksponat od moje pokojne babe, motovilo, koje je našlo svoju primjenu posle 20-30 godina čučanja na tavanu. Uglavnom se deca zanimaju s ovim, njima je najzanimljivije da vrte to, da se igraju. Prvi utisak po ulasku je da je ovde plafon malo niži, što prostor čini ušuškanijim, a u stvari se u ovakvim prostorijama nekada davno i živelo. Tako je, to je, nije ništa menjano što se same konstrukcije objekta tiče. Čak je i stolarija ostala ta stara, skoro 100 godina. Nisam hteo namjerno da je menjam. Ostali su stari prozori i naravno karirane zavezice. Da se istopiš. Pa eto, karirane malo starinski spram objekta. Da bude u slopu, da ne štrči. Da ostane u štimungu. Ali zato je ovaj zid
Rekao bih da su bili još sitniji sati kad ste molovali. Pucala inspiracija na sve strane. Tako je, ovo je u nekim možda i jutarnjim satima, tako da je verovatno negde pred zoru ovaj trenutak inspiracije bio. Kako je ovaj objekat koncipiran? Pa ovo je zamišljeno kao studio, apartman. Ovde je dnevni boravak sa ugaonom garniturom koja se rasklapa. Ima tu i jedan pomoćni ležaj za neko dece, ako je bračni par sa jednim detetom eventualno. Za dve osobe sasvim komfortno. Gostima je na raspolaganju i frižider. Da, frižider je smešten ovde, a kuhinja čajna je izmeštena ispred. Na dnevni boravak se nadovezuje kupatilo. Tako je, tu je kupatilo, komfortno, sasvim zadovoljavajuće za potrebe gostiju. Iz njega je izlazak na terasu i u sklopu nje je čajna kuhinjica, opremljena sa šporetom, normalno s duperom. I to je to, prostor za sedenje. Uveče se spušta zastor kao staklena bašta i bude i sasvim prijatna temperatura unutra. A napolju u nastavku kreće priča o seoskom turističkom hedonizmu. Da, u sklopu ovog objekta je i ovaj džakuzi ručne izrade, da kažemo hedonistički detalj. Za goste ove kuće ili ako je neka veća ekipa pa uzmu oba objekta zajedno, oni se menjaju, koriste sve što je na placu, sve im je na raspolaganju. Kamera će sada prikazati, kad se ovde zasedne, gosti imaju pogled na proplanke od... Pogled od $1.000.000, kako moji gosti kažu. Ili rubalja. Ili rubalja. Da li će biti rublje ili dolari, ali uglavnom milion je u pitanju neki. Cena korišćenja velike kuće u domaćinstvu Nirvana Bre je 50, a male kuće 30 evra po danu. I da napomenemo da su svi sadržaji domaćinstva uključeni u cenu. Oba smeštaja imaju grejanje, kablovsku televiziju i internet, tako da Nirvana Bre radi tokom cele godine. Domaćini ističu da su otvoreni za sve profile turista, što se kaže od Silvane do Nirvane, mada se najviše obraduju najmlađim gostima. Gosti na domaćinstvu raspolažu različitim tehnikama kuvanja, a oko spremanja hrane na usluzi im stoje i domaćini. Cena obroka formira se po dogovoru, u zavisnosti od toga šta se sprema. Milovane, lepa prilika da pokažemo kako se rađuju domaćinstva u seoskom turizmu. Ovde smo kod domaćina Vladana Gavrilovića. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Da čujemo čime se vi bavite i kako sarađujete sa domaćinstvom Nirvana Bre. Da, saradnja funkcioniše dobro. Mi se bavimo tradicionalnom proizvodnjom suhomesnatih proizvoda. Tu imamo nešto svoje stoke, nešto dokupljujemo, snalazimo se. Ovi prostori su napravili svojevrstan brend na tu temu. U prvi plan je izbio obližnji mačkat. Šta je u suštini sušenja i obrada tog mesa? Pa tu dosta utiče vazduh. Planinski vazduh. Ipak cijel Zlatibor je, što se tiče tog sušenja mesa, podestan za to. Tako da taj vazduh igra tu glavnu ulogu u svemu tome. Evo da iz prve ruke čuju gledoci koliko je potrebno vremena da se napravi jedna pečenica. Ako imate neke poslovne tajne, nemojte da ih odajete. Pa nema nikakve tajne. Pa proces je nekih od mjesec do mjesec i po dana. Sve zavisi do veličine komada i koliko treba 15 do 20 dana da se usoli i posle do 20 dana traje sušenje. Za suvo meso magla ne odgovara. Kad je magla, tad je baš problem osušiti meso, ali ako je lepo vreme da nema magle, onda je to veoma lako. Ugostiteljski deo domaćinstva Nirvana Bre, a sa nama je domaćica Jasmina, koja ređa gastronomske bisere Požeško-Užičkog kraja. Jes. Predstavite nam šta sve ima ovde. Ovde su domaći proizvodi od domaća pršuta, goveđa svinjska, domaći kulen i čajna kobasica. I sve to je napravljeno kod komšije Gavrilovića. Da, to je to, da. Vi ste još rano jutros na šporetu iza stavili nešto da se krčka. Da, to je svadbarski kupus isto našeg kraja proizvodi koji je maltene gotov, ali je... Još se kuva. Još se kuva. Pa da, što se više kuva, on bude... On bude bolji, jest. Kako vi pravite svadbarski kupus? Pa, ređa se, znači red kupusa, red mesa, red kupusa i tako sve do vrha i onda se tako krčka
i dok se ne raspadne maltene. Da pogledamo u koja je sad fazi. Može. A da ne zaboravimo, ključna stvar za svadbarski kupus je posuđe. Da, to je grnčarija, da. A vama je sa druge strane brda čuvena zlakusa. Zlakusa i to su u stvari njihovi proizvodi. Da vidimo, da vidimo. Ovo je taj svadbarski. Uf. Kakav je ovo miris. Da. Pomislih, što nisam toliko mali da mogu da uskočim unutra. Baš dobro i miriše i izgleda, ali treba još malčice. Pa još samo malo, da, i bit će gotovo, da. Još da napomenemo da je ovaj prostor neka vrsta letnje kujne koja je gostima takođe na raspolaganju. Da, u kojoj mogu gosti da pripremaju sebi ručak i da sednu, da se odmore, da popiju kafu. Vukotići, napravili ste saradnju sa komšijama i oko zimnice. Tako je, kod nas možete nabaviti proizvode naših prijatelja Dumbelovića koji se bave preradom voća i povrća. Inače, iz Gorjani poljoprivredno gazdinstvo Dumbelović rade slatki program, džemove, slatka, sokove, prerađuju voće. Znači, sve je to na čisto prirodnoj bazi, bez dodataka, aditiva i bilo čega. Znači, sve je to ručno ceđeno, vrši se pasterizacija, čista, bez dodatka bilo čega. I mi najtoplije preporučujemo našim gostima i gosti vrlo rado uzimaju njihove proizvode. Jao, ne prezivate se džabe Vukotić. I još kroz noge. Milovane, evo nas na terenu za mali fudbal. Pa ovo je u sklopu našeg smještaja da gosti ne bi bili u dosadi. Ko je više aktivan, raspoložen za sportske aktivnosti, imamo jedan manji fudbalski terenčić, tako da deca to često koriste i drago im je tu da provode vreme. A sad prilazimo glavnoj atrakciji tokom letnje sezone. Ono što najviše privlači ljude i goste, bazen. Normalno u vrelim letnjim danima on je prva opcija gostiju. Kako ko želi, tako se ponaša. Neko voli mir, brčkanje, opušteno, neko voli deca normalno skaču. Da se igraju loptom, da prava nirvana. Da se sad oprobamo mi u košarci. A red je i malo da me pustite. I ulazi. Tu je košarkaški teren pravih dimenzija, 3.05, koš. Dosta ljudi tu voli sa decom da se zanima, da probavlja vreme, da jednostavno ima malo sportske aktivnosti. U redu odmora, pa red sportske aktivnosti, pa red roštiljanja, bazena i tako red. U Nirvani, bre, razonodi nikad kraja. Centralno mesto u dvorištu je upriličeno za jednu posebnu zanimaciju. Posebno ako je motivisana ovako veličanstvenim okruženjem. Celo imanje vidikovac, ali ovo je baš pravi, ograđen, izdignut vidikovac, gde uz pomoć durbina mogu ljudi posmatrati okolna brda, pravcu Ivanjice, Sjenice. Inače, mi se nalazimo iznad same Potpećke pećine, koja je s ove strane brda. Tu je i Zlakusa, normalno, selo Grnčarije, a odavde vidite pogled na Drežničku gradinu, najviši vrh ovde od 932 metra. O tome će vam moj prijatelj Darko Ivanetić više ispričati, koji je čovjek turistički vodič i upućeniji je u istorijat samih zidina pronađenih na gradini. Darko, dobar dan vam želim. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Evo nas u centru Drežnika i uvek nam je zadovoljstvo kad smo u prilici da afirmišemo manje poznata turistička mesta koja po svojim sadržajima to i tekako zaslužuju. Drežnik je u našem kraju jedno od poznatijih sela. Izvan našeg kraja možemo da kažemo da i nije toliko poznato, ali svakako značajno selo. Što se tiče mogućnosti razvoja turizma, ima puno i u smislu, dakle, kulturno-istorijskih sadržaja, rekreativnih sadržaja. Ali ono što daleko najznačajnijim smatram ovde jeste Drežnička gradina. To je jedno brdo, geografski svakako reč je o planini, 931 metar nadmorske visine. Za sada je to čest cilj planinara iz Užičkog kraja koji dolaze da se popnu na vrh Drežničke gradine, s obzirom na to da se otvara pogled od nekih 360 stepeni u punom krugu.
Međutim, ono što je daleko značajnije jeste dakle, činjenica da na Drežničkoj gradini postoje ostaci zidina. U 10. veku, dakle pre 1000 i više godina, prvi put se spominje krštena Srbija u nekom od pisanih dokumenata. To je poznati dokument Konstantina Porfirogenita, vizantijskog cara. I tu se pominje dakle, nekih 8 gradova naseljene Srbije, među njima i Drezneik. Da to ne bi bila fantazija, svedoči činjenica 70. godina užički arheolozi su dijagnosticirali teren, ucrtali mesto kao lokalitet. Nažalost, nikada nije bilo dovoljno sredstava da se on istraži i nadamo se da u nekoj skorijoj budućnosti će se obezbediti i sredstva i stručni ljudi koji će se pozabaviti ovim arheološkim lokalitetom, jer nije mala stvar kada imate onako opravdanu sumnju da možda jedan od najstarijih gradova upravo leži na toj Drežničkoj gradini. Iz Drežnika je i mitropolit Josif Cvijović, značajan pre svega po tome što je tokom Drugog svetskog rata menjao tadašnjeg patrijarha Gavrila, koji je bio u logoru Dachau. Josif Cvijović bio je i osnivač bitoljske bogoslovije, a u periodu posle Drugog svetskog rata značajan je i po svojim zalaganjima za ideološka pomirenja u srpskom narodu. Darko, evo i najlepše za kraj. Nalazimo se na obali Rzava, na 10 minuta hoda od Nirvane. Nabujao Rza sad demonstrira svoju vodenu silu, ali ovde u sezoni kupalište poznato kao... Ovo je, da, plaža kod Mišela. To je jedan objekat koji funkcioniše na dobrovoljnoj osnovi. Uglavnom gostoprimljiv za sve koji naiđu. Leti često dolazimo ovde i zaista je divota s obzirom na veliku žegu koja vlada u gradovima. Tokom letnjih meseci zaista onako pravo osveženje ovde može da se pronađe. U reci može da se pliva. Ona je bistra, znači kao suza i bukvalno leti možete da pijete tu vodu. Reč je o jednoj od najčistijih reka i poslednja nezagađena reka na teritoriji naše zemlje. Inače predstavlja istočnu granicu Zlatiborskog masiva. Dakle, mi se sad nalazimo bukvalno na granici tog planinskog masiva Zlatibora. Dobitna kombinacija za turizam je tradicija, hrana, kultura, prirodni resursi, što selo Drežnik svakako ima. Tako da u budućnosti se nadamo i naravno većem broju gostiju iz raznih krajeva naše zemlje, a i sveta. Mnogi su već bili ovde i podneli odavde jako lepe utiske. Došao je na red i razgovor o vašim iskustvima poslovanja u seoskom turizmu. Pridružio nam se i vaš sin Pavle, verujem budući naslednik nirvanisanja, bre. A vas, Milovane, bih zamolio da nam kažete nešto o motivima da uđete u sve ovo. Vi ste i bili glavni krivac za samu ideju nastajanja mesta. Sam početak bio je malo, da kažem, skeptičan od strane prijatelja, poznanika, familije. Jer ja kad sam počeo to da radim i nadao se i razmišljao o nekoj budućnosti, očekivao sam da će ljudi već biti siti asfalta i vreve i gužve i trčanja. I pokušavao sam tu da napravim neki mir, što sam na kraju i uspeo. Nije bilo lako, ali u svemu tome korona nam je dosta pomogla, jer za vreme korone ljudi su počeli da beže po selu i tad su krenuli prvi gosti. I to je se zavrtelo, tako da sad imamo dosta povratnika i gostiju koji dolaze po preporuci od onih koji su bili i normalno sa svima smo ostali u dobrim odnosima, sve su to dragi gosti, dragi prijatelji. Nemali broj njih se javlja, čujemo se, čak i družimo se. Dosta njih svrati da uzme domaće proizvode ovde koje imamo i nudimo u svom domaćinstvu. Tako da, eto, priča se zavrtela i širi se. Nama je drago, svi su nam dobro došli, a normalno povratnici su nam uvek dobro došli i najdraži. Da pitam i vas, Jasmina, koliko vama kao ženi znači to što ste na ovakvom mestu kreirali jedan ruralno-turistički biser? Meni lično znači mnogo taj mir, jer ja sam non stop u fabrici radim i ta buka mi je već preko glave, a ovde dođem bar napunim baterije, malo da se odmorim, da odmorim i glavu i mozak i sve. Jel vas inspirišu i motivišu zadovoljni gosti posle boravka u Nirvani? To je najveće zadovoljstvo. U svemu ovome, kad odu ljudi zadovoljni, to nam je baš ono pravo.
Sad, Pavle, sjajno je što si došao i kao predstavnika mlađe generacije da te pitam da li prepoznaješ Nirvanu kao neku svoju budućnost, šansu? Da, prepoznao sam kao otac, kao pokretač svega ovoga. Iskreno, na početku nisam mislio da će moći to sve ovako baš da ide i mesto kao mesto nije bilo toliko privlačno ni za goste domaće, ni za strane, ali vremenom, zajedničkim radom, zajedničkom nekom upornošću smo uspjeli da napravimo opet neku priču, seosko domaćinstvo koje privlači i te neke nove generacije i mlade generacije i djecu. Imamo veliki sadržaj i ja sebe vidim u ovome i u nastavku i u budućnosti. Jasmina, Recite. iskreno ne znam gde pre da pogledam, da li u trpezu ili na pogled koji se pruža iza vas, Pa bolje ipak u ovo ispred. jer je sad trenutak za to. Da, Ceo dan sam zbog ovog pogleda u Nirvani. Bre! da. Da vas zamolim da predstavite ove delikatese na trpezi. Domaća pršuta, domaća čajna, kulen, čvarci, Duvan čvarci. da, sir kajmak, pinđur, Opa, pinđur. da, i domaći hleb, što smo mi spremali. Tu je i proje. I projice, da. Čvarci mogu i ovako rukom. Pa dobro, Ne zamerite. ništa. A evo, stiže nam i Milovan sa glavnim produktom dana. Op. Jel ima tu mesta? Ima to. Malo da pomerimo i... Da vidimo šta je to. To je to. Da vidimo šta smo to čekali danas. Au! Tradicija je tradicija, pa da se držimo toga. Kako god, rekao bih da je vredelo čekati. Da. Tako je, bez veze je da sad pravimo burgere kad imamo naše đakonije. Onda jedno parče goveđe pečenice od Gavrilovića. Ups, omače mi se dva. Evo, da kamera uhvati krupnu teksturu. Pozdrav za Gavrilovića. Na starinski način, obrada i... I osjeća se da nije instant sušeno, nego kako priroda zapoveda. Da, baš tako. Jasmina, sad je na red došla zvezda dana, svadbarski kupus. Da vas zamolim da mi sipate. Važi. To je jelo od 3,5 sata. Da, otprilike je tako. Oko 3,5 sata se kuva. Dosta mesa, ovog rebara suvih, slanine i mora da valja. Može malo i safta, ja se ne budim. Može. I sipate u grnčariju. Tu nema greške. Tako je, tako je. Tako, izvolite. Prvo da pokažemo kako izgleda skuvani svadbarski kupus. Pogledajte, on se raspada, a i meso koliko vidim. Ma da, gledaj, ovo je vrh vrhova. Moram sad da vam kažem kao pravi mesožder, onako iskreno. Meni je ovaj kupus slađi od mesa. Meso ne bih morao ni da jedem. Ma nemoj ga zapuštati. Jel? Znači, tako mi je. Nemoj ga ignorisati. Evo da probam prvo kupus. Jedan zalogaj. Ma, savršeno. Ali evo, da ne ignorišemo i meso. Milovane, da vidimo šta se ovde desilo. Tu je neka kombinacija 2-3 vrste mesa. Mislim da ste sad trenutno na ribiću. Goveđe. Ja sam trenutno u Nirvani. To je neosporno. Čestitam. Ovo je zaista remek delo gastronomije ovog dela Srbije. I sad ide jedno nazdravljanje, pa da se krene sa obedovanjem. Živjeli? Uzdravlje. Živeli. Živjeli. Sada smo na samom kraju emisije i on je rezervisan za trenutak rastanka sa domaćinima. Ali kod vas danas, domaćini Vukotići, ne. Nema rastanka iz prostog razloga što smo doživjeli savršen put do Nirvane, bre. I ne želimo da ga poremetimo povratkom u Beograd. Tako je. Drago mi je da ste pronašli taj put i da se osjećate tako. Biće mi milo da ostanete sa nama da se družimo. Naravno da ostajemo, bit će nam zadovoljstvo. Mesta ima, dobrodošli. Hvala, da nastavimo sa uživanjem. Samo izvolite. Tako je.